Boli kurac, ok, shvatam da te boli kurac. Ja sam znao da ću to da kažeš, zato i kažem. Pa nije činjenica, to ti je namerno se ovako ponašam da vidiš da sam ja lagan. Da, pa lagan si zato što te boli kurac. Pa šta, desilo se tu flert i to je to. Razumeš? Kriv sam i to je to. To te nije se desio flert, desilo se mnogo više od flerta. Da se desio flert, ne bi bilo ovako kako jeste. Ne, nego je to tebi teatralno javljeno, kao... Da, isto mi je sad javljeno ovo slanje poljubaca preko stola i to mi isto javljeno. Ja? Da. Da, kad je vređala Jordan, ali ja sam nisam krio. Ali čemu potreba? Zato što je vređaju bez razloga neki ljudi. Kako je vređaju? Ja je gledam kao čoveka, ne kao osobu. Ma šta tebe pre boli kurac, bre, da li neko vređa, bre? Šta imaš ti s tim? Druže, žao mi, svi se svi strane napadaju. Gledaj malo tako. Ti ne bi napadao da ovo uradila sa nekim drugim? Ne. Ne bi, a što si onda napadao kad su bili novinari? Šta si napadao? Šta si me napadao? Za postupke koje... Ne postupke, za komentare od toga što se pere. A ne što je radila, ja sam rekao što... A ti je sad pereš? Ne, za ovo... Ne perem ja za ovo, nego je... Koji kurac Jordi da je napada lupom sad? I okej, jesam ja tebi rečeko? Ne, Jordi, ona su u konfliktu ima 10 dana, to je nebitno. Jesam ja tebi rečeko kad si joj nešto rekao, nisam na rodu. Ja nisam, što sam ja rekao? Na primer ti kažem. Pa to bi ti poslednje bilo da me nešto pita neko i da ja nešto kažem i ti da ustaneš da je braniš. To bi ti amin bio. Ne bi proti tebe išao. Evo probaj, ja ti kažem probaj. Nemoj da me stavljaš u kožu da me porediš s njom debilu. Dobro. Ozbiljno ti sad kažem. Dobro što si... Ozbiljno ti sad kažem. Što si besna? Zato što si bezobrazan jako. Ja trebam ovde i ja sam ovde ljuta, ne ti. Pa ja mi sam ljuta, ja sam lagan. Ne znam šta glumiš. Ja nisam bila ljuta. Pa ti, no što ti da budeš ljut, ti si napravo... Sad si ti rekao si ti si ljut. Jel moguće da ti ovo izgovaraš? Možeš ti lep taj duks, nisam joj da si ga nosila da sam majke. Ja ozbiljno pričam. Čuješ, ja sam s tobom, uopšte neću tenziju. A šta hoćeš, hoćeš da te zagralim, da ću se poljubim, da kažem ti si moja ljubav najveća na svetu. Sve dan me nisi zagralila. Pa ne, ne želim. To je već nešto drugo. Želim. I da želim ne bih. To govori o tebi. To je naš pravi odnos. Ali i da evo želim, ali ne bih. Nema tih... Tih para. Nema... Šanse da bi to sad uradila. Mogu ja da želim što hoću, ti si uradio, šta si uradio. Dobro, ali ja sam priznao. Pa jesi. Pa da, ali ja se ne vadim. To je point. Hoću ja ti kažem, nema pitanja. Ne znam šta više hoćeš da čuješ od mene. Apsolutno, nema šta, samo nemoj da mi peglaš situaciju, nemoj da mi se... Naravno ću da peglam situaciju kad smatram da nisam ništa uradio emotivno da sam te prevario. Upravo si rekao da si krivo. Nisi me emotivno prevario. Da, to je jako lošo. Generalno ti pričam. Nisi me emotivno prevario. A kako si? Bilo kako, bilo kako. Emotivno. Kako, finansijski si me prevario? Što finansijski, ja pun love. Pa ne znam, pitam, kažeš nisam emotivno, kako si me prevario klijentu? Pa znaš da bi onda tu sve vuklo? Tu bi sve vuklo to da sam ja danima tebe lagao i onda uradio nešto što sam želeo. Kako ti objasnim, ovo moment, 5 sekundi se desio tu, sedenje, tamo sedenje, to je to, na to mislim. Da, i onda odeš i pradaš ispred izolacije. Ne, nego sam joj rekao, vidim da je loše i vidio sam da je zaplakala. Ja gledam nju kao čoveka, zato što sam je ja uvalio ovaj problem, a ja sam kriv. Samo zbog toga vidim da je bre sama otuđena jebati. Ja gledam kao čoveka, ja sam kriv, razumiješ? Koje jebe bre, što je radila, šta je radila? Pa zato što sam joj ja ispada da sam joj utero kurac, razumiješ? Pa jesi je ti terao na nešto? Nisam. Pa šta onda hoćeš? Ali evo nek se vadimo na to da je bila i pripita i to je to. Šta, gentlemana fino. Naravno. I opet ću da joj... Pa nije ona i prošli put isto bila pijana i radila stvari koje je radila. Zato su joj oduzimali čašu i Matija i Luka. Šta si ti tata nečiji? Ne mogu ja da gledam tako, zašto se osjećam se jako... Dobro, idi, ne, lopo je gluposti, nego se osjećam... Idi, uđi u vezu sad, zaprosi, osjećam se ja krivim, zato ti pričam. Pa ti jesi kriv. Ti jesi kriv. Prema tebi, da, ali osjećam se i prema njoj kriv. Za nju, umjesto meni nešto da kažu, ne sme niko ništa da mi kaže od ovih nebitnih, nego nju, razumeš? Zato što je ona napravila što je napravila. Nije ja sam napravio. Ti si prema meni napravio, ona je od sebe napravila kuru i to je to. A što je kuru, što je uradila? Zato što je napravila sebe kurver i kurvetina raspala, da nisi bio ti, bio bi bilo ko drugi. Isto je prišla i Terzi, isto je se Terzi umiljavala, pa je Sofija oduvala, oterala je u kurac, pa je prilazila zecu. Dobro, ne loži se, ne loži se. Dobro, ti daš šta kao navode da braniš nju od mene? Ne za to, nego kao, sad tebi su svi dali neke savjete, ti ćeš to kao da, kao ti si, druže, išla si danas od jedne do druge, kao ti si
dramila, okej. Okay. Ma odjebi brez ti sa tim, ja nigde nisam išla i ni sa kim nisam išla. Ja sam sedela samo sa Sofijom, sa Anđelom i Gastuzom kad je ustala i to je to. S kim sam ja sedela? I Jordi, i Brankom, i Barbie. Oni su prilazile kod mene, Jordi me pita kako, pitala me, evo ti, Jordi me pitala kako si, ne mogu da verujem da je ispao ovakva seljačina, ja sam verovala u nas, ja sam bila za vašu vezu. Ja sam stala ovako i moja jedina rečenica na sve je bila, samo ne mogu da verujem da sam verovala i to je to. S kim ti pričaš o nama, majko moja, o svima, sa svima. I tebi su svi prilazili. Ne. Da, i Najo, eto, Najo, što je prišao sam ti rekao, jedini sam ja bio u pravu, kakav je seljačina, kakav je Scott ispao, kakav je džubri. Da, Najo ima pravo, ti kažem, on je moj drugar. Može da priđe ko hoće, ja ne mogu nikom da zabranim da mi priđe. Može sad da dođe ovdje Miljana da sedi i da krene da priča. Sad ću joj kažem, Teresu kurac. Pritom si i ti pričao sa svima, ali to mi je najmanje bitno s kim sam ja pričao, da li sam pričala. Pričao sam se ja pričao. Dobro, pričao si sa 80% kuće. Pričao sam sa troje ljudi. Terza, Karić i Naja. Okej, i šta? I poenta je da šta? Šta je poenta? Da ti mi sad zameraš ponovno što sam meni joj prišao. Ljudski sam mi prišao, ljudski sam mi prišao. Žao mi je. Vidio sam, čim sam mi se obratio, ja sam znao devojka koja se meni usrala, umešala se u moju vezu. Ljubila se sa mojim momkom. Ti osjećaš grižu savesti prema njoj. Prvo prema tebi, pa posle prema njoj. Da, zato što sam ispada da sam je uvalio kurčinu. Naravno, tebi sam najveću kurčinu uvalio, to stoji. Pravo, svaka ti čast. Pa nisam, ali ja sam nesvesno, nisam hteo. Nesvesno? Nesvesno da će ovoliko da dođe do ovog problema, to mislim. Ja sam ti rekao zašto sam... A šta si očekivao? Ajde, molim te, samo objasni šta si očekivao. Zato što sam mislio da... Ja sam ono iz inata neki stvari uradio. Iz inata, znači tako bi sljedeći put da se pomirimo sutra, ti bi prekstra iz inata otišao i izjebao lepog Miću. Dobra, i sad kad bi šta bi bilo, kad bi bilo, ajde, lopio. Šta pričaš ti, možeš se povežiti? Pa povezujem se, nego sam i umoran i gladan. A neće da idemo da jedemo i da legnemo. Doneću ti da jedeš, to je najmanji problem. Neću da jedemo, imamo i vamo da jedemo, ne moraš da mi doneseš ti ništa. Evo ti, drugarice. E da, ona te isto podržava, da, gaz, evo ti. Ko? Ko je ovo? Mrvica. Maj. Zato što, pa... E to je te smašao? Pa ali, apsolutno i... Apsolutno ima pravo da kaže bilo šta ti si napravio sranje. Ja ne mogu da te peglam i da te branim kad si napravio sranje. Da nisi napravio sranje, a da to pričaju. Ti kao mene gazi, kao... Ja te ne gazim, ja neko... Ma ne, vidi ovako, stani. Sad će da me iznerviraš, sad će ti polupam glavu. Jednu stvar ću ti kažem. Ja tebe, nijednog momenta, niti ću... Ja toliko dostojanstva imam i toliko mozga imam. Ja tebe nisam vređala, niti ću. Jako zaslužila ti kažem sve i svašta. Ja se ne bi ljutio. Pa šta mi onda kenjaš? Kenjam ti zato što si ti kao u dobrim odnosima sa devojkom koja je imala sa mnom nešto, ali i ti kao sa njom, kao mene, kao sram te bilo kao... Ti si u dobrim odnosima sa devojkom koja se meni usrala u vezu s tobom. Čemu pričaš? Ti se porediš, ti si bolest, ti dobro s glavom. Ja nisam poredio te dve stvari. Ja sam ti rekao da ne mogu da verujem šta ti sebi dozvoljavaš. Može da mi kaže sa što hoće, može mi kaže da, gusko, glupa, ja kad sam ti pričala, bila sam u pravu. Evo, napravio ti šta je napravio i meni. Ima pravo da mi kaže. Što sam ja njoj napravio? Ima pravo jer si napravio šta si napravio, ne mogu da te peglam kad si napravio. S koje ti perspektive gledaš, ja s prvicom ovdje ništa nisam imao. Nebitno to, ja bih najviše voljela da ja mogu da kažem da svi oni lažu i da im pokažem kurac, ali ne mogu jer si ti napravio šta si napravio. Ovo je Branka. Koga zanima? Ne, mislio sam nešto drugo. Koga zanima Branka? Kaka Branka? Teo sam da ti kažem da polako, ja nešto se nerviraš. Ako pričamo normalno, viš da sam ja lagan. Reci mi, sad kad legneš, hoće ti Sandra davati savjet? Neću da legne možda uopšte, nego ću da blame. Možda neću ni da spavam, možda ću i da spavam, šta god, kak je savjet? Upričaš i ideš za mnom da gledaš gde sam. Ne, apsolutno, više me to... Nemam. Što laš? Niti više imam prava na to, niti više to želim da radim, niti mi to više... Treba da me zanima. Znači, želela si to. Naravno da sam, naravno ću gledam šta radiš. Želela si da me uhodiš. Ne, naravno ću da gledam šta radiš. Ti si psiho. Naravno i ti bi gledao da si ti čuo meni takve stvari kakve sam ja čula o tebi. Možda bi ti verovao meni, ali bi isto imao negde da gledaš, da pogledaš levo desno. Ona, pogledaj tamo. Da, mene sam pogledao kad sam vidio da ćeš da me pogledaš, pa sam ja kao pogledao. Majke. Da, da. Evo, kunem se. U šta? U sestru neću više nikad, zato što mi ne veruješ kad ti se zakljuo. Ne, ja sam rekla da ti verujem. Naravno, pa nisam ja debil da se... Čak i ono, ako se zakljuo u sestru njoj, ja sam rekao istinu. Nego si ti malo drugačije možda preformulisala. I njoj sam rekao istinu. Razumeš? Ne pipaj mi.
Ti se lažeš? Ne pipaj me. Ne, nije ovdje pojento tome da li ja želim ili ne želim. Dobro. Pojento tome da... Neće da ovdje sedim da ti džađeš cigare i da pričaš sa mnom u krug. Ja nisam zapalala ni jedno. Krenula si. Nemam čime. Ja ti tamo pođeću. Ne radi 100%, ne bi bio tu da radi. Smeš da sklanim? Osjećam da radi. Ću vas pomjeriti ako radi? Ne. Onda neće. Dobro. Ajde, sad se ponovno ugasim. Češ da jedemo zajedno, ajde. Ajde, jedemo zajedno, ajde. Hoćeš ovdje da jedemo? Može da ću. A šta hoćeš? Češ da, dok krenim kiflice, to je 20 minuta. Hoćeš ručak one da jedeš? Ja neću, ne mogu, da jedem, ne mogu, ne mogu majke mi. Ne mogu, hoću da pojedem. To samo poslovno, ajde, ti da ću da znaš. Ne lupim. Ne lupam. Ajde, donesi, ali moram da vidim šta je s njom. Da vidim. Ti je retardiran. Ne mislim šta je s njom kao s njom. Ti je retardiran. Imam nešto da joj kažem, zato što je bila danas sa Lukom. I samo da je pitam, ne da joj kažem. Zato što ću da... Dobro, posle ću da napušem svo troje, četvoro, pa će onda da bude problem. Bolje nju da pitam ko joj je rekao neke stvari. Koje stvari? Što mi je rekla u izolaciji kao... Ponizila si se kao... A vamo me grle i ljube ta jedan, dvojica liko. Razumiješ? Ne bit, da. Ne bit. Tebe grli neko, a ko se ponizio? A oni njoj govore da se ponizila sa mnom. Da, ali ne u smislu zbog tebe kao tebe, nego se ponizila zato što je napravila sve napravila. Nisam to tako shvatio, nebitno. Znaš šta sam mislio? Paštetu, jogurt i hleb. Ne moram pašteta, može majonez i salama. Sve te generik. Pa nisam. Ja ne znam kako ja mogu da se nasmijem uopšte. Pa zato što ti, sad ću da ti objasnim, to je energija, ti osjećaš da ja nisam loš. Samo da sam... Ti si ispao najveći odrom prema meni. Ne. Si najveći ološ ispao prema meni. A tebe nikad ne. Si najveći džubri ispao prema meni. Da pa što smiješ? zato što osjećaš da to nije bilo zlonamjerno. Nego, no, ne, kako se meni ne promišljam. To je bilo top, to je bilo odlično. To je bilo za moje dobro. To je bilo nepromišljam. To je bilo za moje dobro, da. Jako sam mi dobro. Hajde, idi, kreni, znači mi dalje nismo raskinuli. Ko kaže to? Kako si ti meni rekla smo raskinuli? To se podrazumeva. Duže, to ti mi je da si rekla, kreni po hranu, rekao sam. To se podrazumeva, nemoj samo slučajno, jednu stvar ću da ti kažem, iza toga stojim da vam ne bi svima polupala glave. Imam slučajno krevet moj da si nekom dao. Ti si moja, bre, to poredi si normalno. Ja ti kažem, nemoj moj krevet. Aj, ne, smaraj, druže, naravno da ću ti čuvam krevet, ti si bolesna ti. Pa jebote, pa ja... ne, evo, nije mi nikad palo ovo sad na pamet, ovo što si mi ti rekla. Za krevet, da dam nekom, što ti je bolesna. Pa ne, ali može da ti padne, isto ti ono sinoć nije palo napred, pa ti je... palo posle sampina. Pa vidjet ću kada je sepsol, budem popio da im da će da mi padne na pamet. Stvarno radi je sepsol? Stvarno radi? Ti sporadaš ovdje sa sampina? Ne, nego te pitam. Moguće da su oni pili taj to govno? S čime su mešali? A pitam te ozbiljno. Sa bilo čim? Pa koliko ima procenta? 70. Jebote život. Baš si lijepa danas. To uvega. Pa mislim zbog frizura, ali nisam nego mislim zbog face pegave te. Što flertoš sa Račićem. Sinoć. Duda, sreća da sam bar nešto uradila, da sam flertovala. Ne znam čije si ti pegice. Šta? Ne znam kako možeš da nemaš reakciju na to kad ti kaže za Blackjackom, ali nemoj veze. Ne, neću da se zamaram s time, ajde. Druže. Sve okej. Okay, druže, kako ti... Rekao mi je poslani za... rekao mi je on poslani za ruletom. Isto nešto da bacio srak sa ovom batali. Kad sam ti ja rekao da reagoš, tad si to onda... Ma druže, ti si napravio sranje, ja šta trebam tebi sad da nalupam šamare ovdje? Da, ali tebi... Ti si, ja trebam ti da ti nalupam šamare. Ti si pre toga bila šta uradila. Ja sam nešto uradila. Da. Znači ti sad stvarno nalupam šamare. Ne. Praviš od mene da sam ja nešto uradila, ja ništa nisam uradila. Ja si bila lojala totalno. Jesi, vidio sam ti prija flert. Ja ne. Ja nisam kim flertovala, nisam koga pogledala. Nisam rekao da si ti. Apsolutno nisam kim. Aj, neće se svađa, pravo si sve. Nemoj da sereš i nemoj da lažeš, nemoj mene prebaciš nešto što znaš. Ja sam kriv, čovječ. Ne daj Bože da te čujem večera za nešto kažeš protiv mene. Ne daj Bože da jednu reč shvatim pogrešno. Ja ceo dan nisam rekao ništa loše za tebe. Pa evo sad meni upravo pričaš. A ne to, ma to ja tebi ako kažem to što tebi svakodnevnica. Pa ti svakodnevno se kao, o, brat moj, kao, sa svima.
Ja gledam ovdje troje ljudi kao braću. Ajde, sad ćemo da jedemo. I ti ne seri, ti ne izmišljaj sada da si ti ljubomoran na to, jer ti odlično znaš što su moji drugari. Ne, naravno da mi je smetalo sinoć, naravno da mi je smetalo to da ti neko kaže ono što sam ti ja rekao i ti da mu ništa ne odgovoriš. Naravno da mi je smetalo, to ti sad kažem. Dobro, to je jedno sve, ali on mi nije drug. Dovoljno bilo. On mi nije ništa. Dovoljno. On je, on mi nije, a što si ti sve uradio? Hoćeš da napravimo tvoje greške? Neću ručak, majke. Hoću majonez, hoću salamu, hleb i jogurt, to je to. Uzmi ti šta ćeš piti. Evo ćemo, što se smeš, alo, kreni se. Čuš, hoćemo u dnevno? Ne, tu ćemo dnevno. Hladno mi je, ljubavi. Idi obuci jaknu. Ne, idem da obučem trenerku, donji dem. Uzmi ti šta... Šta ti je bre kreten ko jedna bre?